Udri brigu na veselje, ovo je moto Ranka Miletina koji već 10 godina radi na brodu. Počeo je kao kuvar na prekookeanskom kruzeru, a sa nepunih 25 godina postao je šef kuhinje na rečnom brodu. Na društvenim mrežama popularan je zbog zabavnih video snimaka gde prikazuje atmosferu iz kuhinje koja ponekada liči i na pravu srpsku kafanu, kada kolegi iz raznih zemalja uči da pevaju na srpskom jeziku. O prednostima i izazovima rada na brodu upravo razgovaram sa Rankom koji je naš današnji gost. Zdravo i dobrodošao. Hvala na pozivu i konačno da se vidimo. Konačno da se vidimo, nikako da te dobijemo, sve vreme pokušavamo. Jednom si nam se kratko uključio preko Vibera za vreme praznika i konačno i hvala ti što si ispoštovao dogovor i što si rekao kada dođeš u Beograd da ćeš biti naš gost. Evo i sada sigurno gledalce zanima, rekla sam u najavi radiš kao šef kuhinje na rečnom brodu. Koliko sada imaš pauze? Kako to ide? Evo, sada ću trenutno biti u Srbiji, ajde kažem u Srbiji, malo idem u Crnu Goru, malo idem u Makedoniju, ali bit ću mesec dana na odmoru. Ali otprilike radi se neka 2 do 3 meseca, onda 2 do 3 nedelje dođem na odmor. Tako da bude me i odem i tamo me se zažele, onda dođem. Tako da tako funkcioniše rad na brodu, na rečnom trenutno gde se sada nalazim. Dobro, a koliko ukupno imaš odmora? Ukupno u celoj godini imam 3 meseca. Tako da, eto. Ti možeš da zapravo raspoređuješ kako god želiš. Volela bih sada da krenemo, ajde da kažem, od početka, da bismo malo i upoznali gledaoce, ali da bi oni shvatili možda neke razlike. Ti si počeo na prekookeanskom brodu sada pre 10 godina zapravo. Da, pre dugih 10 godina, tako je. Ja sam počeo na prekookeanskom brodu, dobio sam poziv od agencije jer sam tada napunio 21 godinu. I onda sam prihvatio poziv zato što sam hteo nešto novo da probam. Ali nisam ni sanjao da ću da budem već 10 godina i da radim taj posao. I iskreno, nije lak posao, ali donese zaista, zaista, zaista puno nekih dobrih ljudi, dobrih situacija. Može da se vidi dosta stvari i naravno ono što je svima ovaj cilj je i zarada. Jasno. E, sada kada govorimo o prekookeanskim brodovima, tu si počeo, radio si, rekao si mi pre emisije, oko nekih 9 meseci. Zbog čega si odlučio da pređeš na rečni brod? Na rečni brod sam odlučio da pređem zato što previše mi je bilo daleko. Zato što smo plovili, na primjer, po Aljasci, po ne znam, Meksiku, po Americi. I onda, nažalost, mnoge stvari su se dešavale, na primjer, nečije svadbe, rođendani, neke lepe stvari koje ja nisam mogao da ispoštujem. I velika razlika je u tome što, na primjer, kada na reci radite i kada, naravno, kada ste dobar radnik i kada hoće to da vam pruže, možete da pitate za neke takve stvari, da odete kući, da li na nedelju dana, da li na 5 dana, nije bitno. Tako da sam odlučio da ostanem na rečnom brodu zato što sam ipak bliže kući i mogu eto više da posećujem svoje prijatelje, rodbinu, tako da eto. To je jedan od glavnih razloga. A na primjer kada hoću da idem negde tako dalje, onda otputujem u svojoj nekoj režiji i onda posećujem prijatelje koje sam stekao na brodu. Dobro, to znači da se onda i dobro zarađuje na rečnom brodu, u tom smislu razlika kako je. Evo sada meni kad kažeš, ja bih verovatno pomislila da se na prekookeanskim kruzerima mnogo više zarađuje. Sve zavisi od pozicije, naravno. Tamo ima mnogo gostiju, mnogo naravno i pozicija, mnogo više departmenta. Na rečnom brodu nas ima oko 50 zaposlenih, dok gostije otprilike variraju od 200 do 240 gostiju. Sve zavisi od broda, naravno. A plovimo po, na primjer, Francuskoj, po Nemačkoj, Dunav, Rajna, Majna, po različitim rekama u Evropi. Ne idemo na okean, ali kada se zaželim okeana, onda ja odem tamo negde pa ga posetim. Dobre, sada si rekao da na rečnim brodovima ima ukupno oko nekih 250, naravno i posada i gosti, a prekookeanski kakva je situacija? Tamo, na primjer, ja sam radio na brodu koji je imao 6000 gostiju, to je jedna mnogo veća priča, mali grad koji plovi okeanima i morima, a zaposlenih, ako se ne varam, mislim da je bilo oko 1800-1900, tako je to mnogo velika razlika. Jasno, evo sada imamo prilike malo i da čujemo u pozadini Hajde Jano, ti si postao popularan na društvenim mrežama upravo zbog toga što svoje kolege koji su iz različitih država učiš srpskom jeziku, učiš našoj kulturi i pesmi. Kako si uopšte došao na tu ideju? Mislim da ne postoji bolji šef od tebe, ali da? Ne znam, ne želim previše da se hvalim, ali mogu da kažem da sam ja neko ko zaista voli muziku. Ja gde god da se nalazim, da li u kolima, da li kod kuće, da li u kuhinji, nebitno, ja uvek puštam muziku. I prosto takvu atmosferu pravim zato što mi je bitno da se ljudi dobro osjećaju i da radimo zajedno posao svi u toj kuhinji ili u restoranu. Tako da, eto, imam tu sreću da imam dobar tim koji je isto tako raspevan. I slušamo zaista svakakvu vrstu muzike od strane do naše, ali ono što mi je zanimljivo, kažem uvek, to su neke naše reči, uglavnom se ponavljaju neke pesme, Oči i oči, na primer, i onda oni sami tako nešto krenu da pevaju. Ja sam došao na ideju kao, ajde da vidim
kao da ja njih usnimim, onako da probam zajedno. Ja sam krenuo sa kao ono početak oči, onda su oni sami nastavili. Postavili smo taj klip na TikTok koji sam tada otvorio. I onda smo dobili tu neku viralnost, ljudi su počeli da nas prate i samo smo nastavili. Samo nastavljamo, pravimo pesmice, zezamo se i pokušavam ljudima da objasnim i da prikažem da rad na brodu jeste težak, zaista, ali donese zaista puno tih nekih poznanstava i tako, ne znam, ljudi koji su vam prijatelji u buduće, tako da, eto, to je. Koja im je omiljena pesma, ili imaju nešto? Pa ne znam, stvarno se sluša sva vrsta muzike, tako da sve vole, to je bitno. Dobro. Šaramo i pop i folk i strano, tako i da sve. Sada si pomenuo naravno malo srpska muzika na rečnom brodu, a što se tiče kuhinje, šta nudite? Da li ti kao šef kuhinje možeš da uvrstiš možda sarmu ili tako nešto na meni? Može, mi imamo brod koji plovi od Nemačke do Crnog mora i onda naravno ti brodovi pristaju u Novi Sad i u Beograd i još neka par malih mesta u Srbiji i onda mi imamo lokalne specijalitete. Tako da, kada imamo tu mogućnost, ja uvek stavim naravno da li sarmu, da li pljeskavicu, da li tako nešto naše i naravno Nemci ili generalno gosti koji dolaze iz tih podneblja, oni vole meso i naravno uvek se oduševa sa tim šta dobiju. Koliko zapravo, evo sada si i sam rekao da se Nemci recimo oduševe, koliko ti imaš pristup gostima u smislu da dobiješ neke komentare, taj neki povratni... Ja kao šef svakodnevno. Znači ja svakodnevno odlazim ispred gostiju, pitam ih za alergije, za mišljenja, da li im se nešto sviđa, uzimamo naravno i pozitivne i negativne komentare. Onda kasnije pravimo mitinge sa kuhinjom, kažemo šta je bilo dobro, šta nije bilo dobro, gde treba da se uloži više truda i tako se dobija dobar rejting i naravno gosti postaju više zadovoljniji kada se usliše te njihove molbe, ajde kažemo tako. Jasno. Malo pre si rekao da zapravo kada si dobar, vredan radnik, da možeš da pitaš i da odeš na neki mini odmor, da uzmeš nekoliko slobodnih dana. I kada sam čitala neke tvoje ranije intervjue, ti si zapravo rekao da je na brodu zaista potrebno samo da se trudiš i radiš i da će to biti cenjeno. Da li je zaista tako i da li zaista možeš da napreduješ i da postigneš kao što si ti postigao ili ipak to je neki faktor sreće? Pa ima tu svega pomalo, naravno, ali zaista se rad ceni. Ja sam postao jako mlad šef zato što sam se trudio i želeo da napredujem u svojoj karijeri. I jako mi je drago zato što sada sve više i više naših ljudi sa Balkana dobija veće pozicije na brodu, da li vode restoran, da li vode kuhinju, da li su menadžeri, čak i odlaze u neke te korporativne vode pa rade u ofisu, rade papire. Tako da stvarno trud se ceni i nije bitno da li ste sa Balkana ili iz Indonezije ili nebitno iz Azije, iz Afrike, ako ste zaista dobar radnik i ako ste dobri sa kolegama pre svega. To je ono što se ceni. Tada ćete i uspeti i naravno dobiti veću poziciju. Naravno, to znači zapravo i dobro, znamo da su Srbi vredni i to je zaista lepo što i mi uspemo da se probijemo na te neke pozicije. Ukoliko neko razmišlja da ode na brod, naravno rekao si nam neku razliku između prekookijanskih i rečnih, šta je tebe motivisalo za rečne brodove, šta je još to što morate da znate? Videla sam i da ste imali u jednoj situaciji i oluju i požar i da je čovek preminuo na brodu. Šta sve morate, osim naravno tog posla za koji ste zaduženi? Mi dobijemo obuku, pogotovo za prvu pomoć, na primjer, protiv požarnu zaštitu. Tako da svake nedelje mi dobijemo obuku kako se ponašati u slučaju kada nam se dešavaju takve situacije. Naravno, imali smo raznih situacija, jer ima puno gostiju. Tako je naravno i raznih nepredviđenih situacija. Nažalost, i nekih smrtnih ishoda i požara i svašta nešto. Ali dobro smo obučeni i onda znamo tačno kada treba da se izađe napolje, gde treba da se ode, dolaze alarmi i to se uglavnom trenira, pošto je bezbednost na brodu jako bitna. Šta je tebi najteže? Pa, ne znam, ja sebi napravim nekako da mi je sve lako. Ali, pa najteže mi je naravno kada nisam sa svojim porodicom, sa ljudima koji su mi dragi. Ali opet kažem, čar tog rečnog broda je zato što se radi kraće, pa onda imate priliku da odete kući na odmor. Ali eto, nekada kada kažem dođemo u Beograd brodom ili u Novi Sad, onda oni dođu pa nas posete. Tako da eto, ima raznih čari to posle. Jasno. A koliko plovite pre nego što se recimo negde usidrite u neki grad i koliko onda ostajete? Rečni brodovi, uglavnom mi plovimo preko noći, tokom noći i onda preko dana smo ceo dan, na primjer u Amsterdamu, u Frankfurtu. Sve zavisi gde se plovi. Tako da noću se plovi, preko dana smo u portu i uglavnom znam da samo jedan dan ima kada plovimo ceo dan, to je kada odlazimo iz Beograda
Beograda ka Bugarskoj na Crno more, pa onda prolazimo Đerdapska klisura i tako, ajde, kažem ti neki delovi. Tu se plovi ceo dan, ceo noć i onda stižemo u Bugarsku. Jasno. Kako izgleda tvoj radni dan? Da li se radi po ceo dan ili kako već? Još jedna plus, ajde kažemo, rada na rečnom brodu. Mi radimo po evropskim sistemima i standardima, tako da se kompanija zaista bori za to da smanje radne sate i da se pravi bolja organizacija. Tako da radi se, sve zavisi koji department isto. Ako radite, na primjer, na recepciji od 8 do 9 sati, ako radite u kuhinji, tu se radi, sve zavisi. 9, 10, 11 sati, ali moja firma isto obezbeđuje slobodne dane, tako da ima prostora i da se odmori i naravno tada kada smo negde u portu, možete da odete napolje, da prošetate, da odete u muzej, sve zavisi ko šta voli, tako da eto. Ima vremena i da se odmori. E pa dobro, to je bitno. Evo, možeš za kraj da daš savet nekome ko razmišlja. Naravno, govorio si sve vreme o prednostima i manama. Odakle početi? Ako želimo rad na brodu. Da sagledaju celu situaciju, da slušaju svoje agencije preko kojih apliciraju da idu da rade na brod, da se naoružaju strpljenjem i da uče jezike. Uvek je više jezika plus, tako se naravno i više napreduje. Ja pričam nemački i engleski. Ali to se sve uči. Bitno je da ima velika volja i želja i da niste uplašeni da ostavite sve iza sebe, spakujete svoj život u jedan kofer i da odete negde tako daleko. Kao što sam se ja ukrcao, na primjer, na Aljasci prvi put, to mi je bilo onako skroz jedna druga priča. Ali eto, posle 10 godina tu sam gde sam. I bravo, isplatilo se to. Hvala ti najlepše na današnjem gostovanju. Ja ti želim sreću u daljem radu, da se i dalje ovako dobro zabavljaš na svom poslu, a sigurno će biti prilike ponovo da se družimo. Hvala na pozivu još. Hvala ti. Hvala.